Jedva smo ustale jutros. Mislim, nekad je ovako toplo, ne ide se ni meni ni njoj. Mislim, ona je jako dobra. Ona neće ujutru, ono, ustane, čeka, nema ono da grebe šapicama i to. Moj drug, na primjer, on ima Jack Russell-a i on svako jutro u 6 ustane, ode u kuhinju i povaca svo posuđe i sve da ih probudi. Ona ne, ona je jako dobra. To je dobro. Da. Naprimjer, ona mora se šetati 3 puta dnevno minimum. Ja radim od 9 do 5, tako da kad šetam ono manje prvu tu šetnju, mene tako grize savest posle. Ali ne, naprimjer, moj drug, on ima argentinsku dogu. I on svaki put kad on izađe iz kuće, on pojede slušalicu od Interpona. Ali mislim, ne, zato što on to povezuje kao Interpon, pa neko zvoni, pa dolazi. Mislim, nema, prepametni su. Ste znali da oni uopšte nemaju pojma vremenu? Znači, možete njih da ostavite sat vremena, 5 minuta, 5 sati, oni uopšte nemaju predstavu o vremenu. Nisam znao to. Da. Ne šetate decu, nego te džukele, jebli vas kjerovi. Više džukela po gradu nego dece. Izdala vam materina tvrdiva. Ja ne mogu zamisliti život bez životinja. Ja imam nju, imam 2 mačke, imam ribice, imam hrčka, u stvari morsko prase i imam 2 one deguveverice. To je kao onaj Chip i Dale, samo što se moju zovem Tara i Sara. Tara je starija. Oni dugo onako žive, nije kao... Rijana, dođi! Ma ko je moj dobar pas? Ko je dobar pas? Ajde, poljubac! Poljubac, da. Jel balavi? Ne, to uglavnom mužjaci njene rase. Ona ne. Naprimjer, moja tetka, ona ima bordušku dogu. I sad, oni su morali skroz da sklone parket, zato što se podigne parket jer Cezar mnogo balavi. Tako da sad svuda imaju pločice. Arijana! Ne, neće ona ništa, samo se igra. Neće, dobra je. Naprimjer, njoj je loptica obsesija, tako da ja imam, za novu godinu imam strašno puno problema jer onda ona misli da su loptice sve kugle za jelko, tako da sam zato morala sad. Što? Da, nekad je ona i za pomoranđe isto misli da su loptice, a nisu. A pre nje ja sam imala južnoafričkog bulvora, ali oni su sad zabranjeni pošto su goniči robova u Africi bili, tako da ne. Koji je datum danas? 29. Pa da, zato ne, ona je pred teranje sad, pa joj. Sad će da krene period kad nas svi psi jure i idu za nama, to ono bude baš užas. Ali meni je žao da je sterilična, mislim, to je ipak njena priroda. 11 puta smo je parili, imali smo 4 stroje malih. Ja sam onda to podelila drugaricama, prijateljima, rodbini i tako. Joj, je li ono pitbull? Joj, mislim, ona je dobra sa svima, sve ona voli, nego, osim Maltezera, to je nešto. Ali ja sam čula, na primjer, da pitbull on kad zagrize, on zaključa čeljust i onda neće da pusti, pa me toga malo bilo strah. Da, čuo sam i ja to. Arijana je predobra, znači, ona je, meni sad lopovi da uđu u kuću, ora, ništa da bi si igrala s njima. Sad ću da vam pokažem. Arijana, ajmo, hop, tako, sedi. Gdje je gradski autobus? Neće, sad stidi se. Ali inače pogleda kao ulici. Da. Oni su jako pametna rasa. Super. Da. A koji je vaš pas? Ja nemam psa. Sedim ovdje jer sam seksualni manijak. Arijana, vamo! Dođi vamo, idemo! Prijatno! Dođi, idemo kući! Jebo, mamo ludaka. Mrvo ljube, ajde ideš kući da jedeš. Ajde.